Srbija je ostvarila skok od 12 pozicija na listi Svetske banke Doing Business koja ocenjuje uslove poslovanja širom sveta. U rangiranju 189 zemalja Srbija se nalazi na 47. mestu. Prema onome što su države uradile u poslednjih godinu dana, Svetska banka uvrstila je Srbiju među top 10 zemalja na svetu koje su ove godine imali najveći napredak na Doing Business listi. Najznačajniji rezultat ostvarili smo u oblasti izdavanja građevinskih dozvola, gde smo sa 139. mesta došli do 36. odnosno napravili napredak za 103 pozicije. Ovo je tema sa kojom otvaram razgovor sa Zoranom Mihajlović, potpredsednicom Vlade Srbije i ministarkom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dobro jutro i hvala što govorite za novi dan. Gospođo Mihajlović, evo, Vlada Srbije još pre dve godine formirala tu ministarsku radnu grupu za položaj Srbije na Doing Business listi koju vi predvodite. Recite mi, šta je direktno uzrokovalo ovo poboljšanje pozicije? Pa prvo mislim da je bilo važno da sednemo svi zajedno i da napravimo tu koordinaciju. Nije to samo koordinacija između ministarstava i raznih ministara. Sa nama zajedno su i NALED, USAID, i Evropska komisija i Svetska banka i advokatske razne komore i pre svega privrednici, svi zajedno, agencije za privredne registre i tako dalje. Dakle, sve institucije koje na bilo koji način direktno ili indirektno jesu upućene ono što se zovu uslovi poslovanja u Srbiji. I onda smo ovaj postavili na stoj ili šta su nam sve najveći problemi. Najveći problemi zaista jeste užasna administracija i birokratija. Zbog toga niko nije želeo da ulaže ili se uvek pitao da li da ulaže kod nas ili u nekoj drugoj državi. I onda smo krenuli stvar po stvar da rešavamo. Zakon o planiranju izgradnje i jednošalterski sistem do 1. januara ove godine je bio prvi korak. Ono što je zaista dalo rezultate jeste elektronska građevinska dozvola, ali ne tako što smo mi informisali sad Svetsku banku i rekli mi smo radili sve te zakone, imamo podzakonska akta, mi to sve izdajemo i radimo. To ništa ne znači, nego su pre svega mišljenja o tome šta se zaista primenjuje od zakona davali u stvari investitori ili advokati ili razne druge organizacije, sve institucije, samo ne državne institucije. I na osnovu toga Svetska banka zapravo to izdavanje građevinske dozvole za čak 103 pozicije. Jeste, mi smo za dve godine napravili ogroman skok i kad kažete da smo u top prvih 10 zemalja po reformama, ne samo po brzini u građevinskim dozvolama, nego zato što su reforme išle nekoliko pravaca u isto vreme. Dakle, jedno su bile građevinske dozvole, izdavanje, elektronsko izdavanje, zatim elektronsko plaćanje poreza i sigurno poboljšano, ne još uvek dobro, ali poboljšano upise svojine u katastru. I to sad naravno ovo nije kraj, radna grupa i tekako radi, imali smo prošle nedelje sastanak, nas čeka još mnogo toga, od zaštite malih akcionara, izmene zakona raznih u, pre svega, zakona o privrednim društvima, zatim dalja reforma poreskog sistema i tako dalje. Ima još mnogo toga. Pozicije na rang listama jesu lepe, ali meni interesuje kako će korist Srbija imati od toga. Da li će zbog ove liste sada da se povećaju strane investicije? Pa, sigurno da hoće. Mi smo već od prošle godine, kad smo merili, smo mi prošle godine bili 91. pa smo došli na 59. poziciju. Pokazalo se pre svega da je odmah imali smo skok u izdavanju građevinskih dozvola i automatski smo imali mnogo više građevinskih radova, vrednost građevinskih radova se povećala, mnogo više se gradilo u Srbiji i imali smo skok, dakle, i privatnih, odnosno i stranih i domaćih investitora. Znači, zašto ste pitali, zato što ekonomista, tvorac Doing Business liste, koji je govorio za našu emisiju Infobiz, Simeon Đankov, koji je rekao da ta Doing Business lista jeste zapravo se pravi kada se donesu novi zakoni, ali da u praksi to ne mora da bude. Ne, obrnuto, čini mi se da gospodin ne zna, znači, upravo se Doing Business lista pravi na osnovu onoga što je implementirano. Dakle, Svetska banka gleda samo ono što se zaista realizuje. Ono što sam rekla na početku, ne zanima ih da li ćete vi dati spisak od 50 ili 100 zakona koje ste doneli. Zanima ih mišljenje investitora koji su potpuno nezavisni i koji su naravno vrlo oštri kritičari koji će reći da, ovo se primenjuje, ovo se ne primenjuje. Dobro, sad, vi političari nekako volite da zemlju nazivate liderom u regionu. Kada pogledam malo bolje ovu listu, to ona baš i ne pokazuje. Pa ne bih baš rekla, vi kad pogledate ovu listu, pogotovo u zemalju u regionu, dakle da izuzmemo Albaniju, koja je takođe napravila ozbiljan skok u Doing Business listi, ali nije u top 10 jer nije radila nekoliko smerova reforme, vi ćete vidjeti da zemlje oko nas su čak imale pad na ali, Doing dobro, Business listi. Ali dobro, kako sam i lider, kad smo na poziciji, smo 47. Makedonija je među 10 yes. najbolje rangirani, Hrvatska 43. mesto, Rumunija 36. mesto. Jeste, ali znate kako, kad smo mi krenuli ovim da se uopšte bavimo, pre svega, nijedna vlada se ozbiljno nije pozabavila zašto
je Srbija na nekom mjestu Doing Business liste, mi smo bili dakle 91. U tom trenutku već sve zemlje regiona, od Makedonije, Hrvatske, Slovenije i tako dalje, su bile nekih prvih 50. Dakle, neko je mnogo ranije radio na tome. Mi smo došli pre nekoliko godina i krenuli se bavimo ovom listom. Naš cilj, dakle, nije da ostanemo na ovom mjestu, naš cilj jeste u prvih 20, premijer kaže 30, mi se nadamo sa promjenama zakona, pre svega vezano za katastar. Dakle, nama je to također rak rana, to mora da se rešava, imamo i nekako mislimo da možemo da idemo mnogo više. Dobro, pričamo na druge teme. Kada ste prošle godine razgovarali o procesu legalizacije, naravno tada niste to govorili da tako što će ono trajati 25 godina, ali kada pogledamo zahtevi koliko objekata je legalizovano, onda ispade otprilike samo polovina od toga bi se rešila za 25 godina. Zašto 30.000 objekata je samo legalizovano? Pa da vam kažem nešto, i tih 30.000 objekata koje je ostavio zakonjeno u prethodnih godinu dana mnogo je više od onoga što se uopšte ozakonjivalo po svim zakonima koji su bili pre ovog zakona. Dakle, ovaj zakon nema rok, ovaj zakon će da traje sve dok ne budemo završili posao. Kao što znate, kad smo ga donosili kod vas, smo o tome upravo razgovarali, da mora da bude jeftin, znači, odnosno da košta malo i da nema nikakve specijalne dokumentacije. Dobro, ali ono što je zadatak, ono što je zadatak, nisam ja zadovoljna sa 30.000, odmah da znate, ja zaista mislim da je to moralo da bude mnogo više, jer lokalne samouprave su te koje sprovode zakon. Mi smo napravili sve moguće kontrole lokalnih samouprava i došli smo do jednog zaključka i to ćemo objaviti verovatno sljedeće nedelje po povratku iz Rige, napravit ćemo konferenciju i svaka lokalna samouprava, svaki grad ili opština dobit će tačnu kvotu koliko su dužni mesečno da ozakone objekata na svojoj teritoriji. Kako se to ne desi? Pa, postoje određene sankcije i zakonima i planiranju izgradnje i tako dalje o kojima možemo da pričamo, ali i mi ćemo to predstaviti se. U isto vreme, ono što smo mi videli po lokalnim samoupravama, jer smo prošli svaku lokalnu samoupravu, od najmanje do najveće, jeste vrlo mali broj ili inspektora, dakle inspekcija je ta koja popisuje objekte, dakle iz nekih razloga ima ih malo, i vrlo mali broj ljudi koji uopšte radi na onim dokumentima ozakonjenja. Mi ćemo pomoći da na određeno vreme, dakle tačno određeno, na mjesec, dva, tri, se zaposle dodatno ljudi da bi to radili, ali tražimo da recimo do nove godine Beograd sigurno ima najmanje još 100.000 ozakonjenih objekata. Znači, podaci su ovakvi sada, 1.500.000 nelegalnih objekata, 770.000 je podnelo zakon, 30.000 legalizovano. Kada će početi rušenje onih objekata koji nisu ušli u proces legalizacije? To je paralelan proces. Dakle, paralelno ide ozakonjenje i rušenje. Znači, ono što je cilj zakona nije rušenje, cilj zakona jeste da ozakonimo što više što možemo. Ono što je urađeno, dakle, što nikako ne može da su zakoni, inspekcije također lokalnih samouprava. Zato vam kažem da nema dovoljan broj inspektora i nije mi jasno zašto se uveć štedilo na nekako odlažu sa tim rušenjem, onda nekako se isplati da se zakon krši, jer neko izradi objekat, a zna da se neće. Zato što znači kad vi recimo znate da bez obzira da li vi napravili nezakoniti objekat koji se nikada ne može, dakle, ozakoniti ili legalizovati, da znate da nikada nećete dobiti dokument da je taj objekat zaista vaš. Vi imate situaciju na gradnja krivično delo. Po prvi put u Srbiji imate, dakle, da onaj koji je to radio se našao u zatvoru, dobio uslovnu kaznu i tako dalje. Znači, pomeraju se stvari, ne kažem da, ja lično nisam zadovoljna. Ja smatram da mora da bude mnogo više ozakonjenih objekata, kao što mora malo efikasnije da se radi na terenu. I to je moj zadatak sada u ovom narednom periodu. Dobro, moramo da se dotaknemo naravno i teme u posljednje vreme, sa što smo čuli o koridoru 11, od toga da su tuneli niži i da je betonska podloga deblja i tako dalje. Kada će oni biti završeni? On je već završen. Mi smo između ostalog, mi svakih 7 dana imamo kontrolu Ljig Preljine, 40,3 km, to je gotovo. Prosto gledamo samo vreme kada ćemo zajedno sa premijerom da zvanično otvorimo 40 km autoputa. Ja ne znam da će to biti sad pre Rige ili posle Rige, ali je, dakle, kompletan put je završen. U ta dva tunela koja ste vi pominjali, ono što jeste bio problem, dakle, nije bio dobro urađen podloga, kolovozna, betonska kolovozna podloga, nikakva visina nije u pitanju, tuneli su normalne standardne visine. Prema tome, to je popravljeno i završeno i ja očekujem, dakle, da nekoliko narednih dana, 10 dana otvorimo zvanično tu deonicu. I to je velika stvar, 40 km, taj autoput je dobar autoput i očekujem, dakle, da koridor 11 sledeće godine, kako smo rekli, da je u do Čačka završen. Da, ali postoje nekako mnogo problema kada je reč o tom koridoru. Ovdje naravno imam i ugovor o nadzoru radova na delu koridora 11. Ljiga do Preljine. Nadzor radova počinje 12. januara 2016. godine, ova deonica se radila od februara 2013. Vi kao ministar, zašto ste nekako, čini mi se, nema posmatrali da se ovaj deo autoputa radio bez nadzora? Teško da je ministarstvo to nema posmatrali.
posmatralo. Ministarstvo je nekoliko puta upozorilo investitora, to su Koridori Srbije, da su dužni i da moraju da imaju nadzor na tom deonici. Ali prvi put ste rekli da nije bilo nadzora na koridoru 12. oktobru 2016. godine. Ministarka ste saobraćaja više od 2 godine. Šta ste čekali do sada? Ne, nisam ja ništa čekala, pa nešto da kažem. Dakle, 3 pisma su otišla zvanično na svim zvaničnim sastancima. Dakle, postoji zvanična dokumentacija koja pokazuje da je ministarstvo saobraćaja upozoravalo i nalagalo, dakle, investitori u koridorima Srbije da su dužni da raspišu javni poziv, da imaju nadzor nad tom deonicom, ne samo nad tom, nad bilo kojom drugom deonicom kad govorimo, a na svim drugim deonicama je to postojalo. Jedan tender, informacija koju smo dobili od koridora kao investitora jeste da jedan tender nije uspeo, pa drugi nije uspeo, pa na kraju taj bio treći. No, da, 3 godine bez nadzora. I to su sve stvari, dakle, to je jedan od razloga zašto sam ja rekla čim smo detektovali problem na tunelima, napravljena je komisija, znači, koja će napraviti reviziju svih odštetnih zahteva, svih zahteva koji su postojali od investitora ili od izvođača, a to nam je takođe osnova da na vladi donesemo jedan potpuno drugačiji pravilnik koji su obaveze sve investitora prema državi. Zašto niste joj smenili direktora koridora? A zašto da smenim direktora koridora? Nije radilo se bez nadzora. Dakle, 3 godine se radilo bez nadzora, oni kao investitor mogu se raditi šta su hteli. Pa to ćemo da vidimo, nije to baš tako, znate, ne pričamo mi o piti ili jabukama koje se kupuju i prave, pa sad možete napraviti malo slatko ili više slatko. Mi pričamo o infrastrukturnim projektima, nisu baš malo da rade šta su hteli, zbog toga što da su tako nešto radili, mi ne bi imali ovakav autoput koji je napravljen. A drugo, ja čekam prosto da oni koji se time bave naprave mi celu reviziju. Kad to bude bilo, bit će javno dostupno, onda ćemo da vidimo kao vlada da li je svako radio sve to. Da, i direktor građevinske firme Planu Zen1, Ratomir Todorović, koji je rekao niti su tuneli niski, niti je betonska podloga neravna, da greške nema i da je sve izmišljeno, da neko pokušava da nas izbaci iz posla. E sada, kako odgovarate na ove optužbe da ovu firmu neko pokušava da izbaci? Ja da što nam odgovaram iz posla. Na optužbe kompanije Planum, mislim da je velika šteta, jer sam ja u prethodne 3 godine puno toga učinila kao ministar saobraćaja, upravo da domaće kompanije imaju mogućnost uopšte da budu glavni čak izvođači. U ovom slučaju Planum je podizvođač. Dakle, naše kompanije su i glavni izvođači na koridoru 10 i u zgradnji mostova i u rehabilitaciji itd. Nažalost, dokumentacija vrlo jasno pokazuje, dakle, ako nije golim okom, evo dokumentacija, da tuneli nisu bili dobro urađeni, da su bili urađeni sa starim mašinama, da je ono što je za mene posebno, što mislim da je stvarno sramota, a to je da imate novu mašinu koju držite u nekoj drugoj državi, jer tamo radite neki posao, onda u sobstvenoj državi to radite sa starom mašinom za posao za koji dobijete 60 miliona. To je ozbiljna stvar. To je domaća kompanija koja je morala da uradi svoj posao prema standardima koji se od nje traži. Ali koridori gde vi trebate da vodite računa o njima, oni su radili bez nadzora. Mislim, ne, to ne možete porediti, izvinjavam se. Znači, imate kompaniju, pa upravo to. Čak moje nije ni da se mešam u poslovanje Planuma, to bi trebali recimo da rade koridori ili pre svega izvođač koji je izabrao podizvođača, ali uvek mi je drago kad domaća kompanija radi svoj posao. Onda dođete u situaciju da kasnite baš zato što domaća kompanija nije uradila svoj posao na pravi način. Žao mi je, Planum je uradio pogrešno 2 tunela, postoji dokumentacija za to. To ne znači da su druge domaće kompanije loše, ali zašto ne bi rekli ono što je istina? Gostujući kod mene u emisiji direktor sektora za upravljanje izgradnjom i stručni nadzor u koridorima Dušan Đoković, on je izjavio da koridori Srbije nemaju podatke koji su sve podizvođači koji rade na koridoru 11. Isto to ste rekli vi, ko onda imate informacije? Ne, da bude odmah jasno i po zakonu i po svim pravilima. Dakle, investitor daje odobrenje izvođaču radova o tome kada izvođač radova bira svoje podizvođače. Dakle, koridori Srbije su dužni da daju informacije o svim podizvođačima. Oni ne znaju ko su podizvođači. Znači, evo, on je gospodin Đoković rekao da ne zna ko su podizvođači. Ne znate vi ko je sa svakom informacije. Ne mogu da tumačim neke pomoćnike direktora u nekom preduzeću. Ja vam kažem šta su pravila. Ako ne postoje podaci, evo, ja nemam nikakav problem da pošaljemo zvanično zahtev koridorima i da tražimo imena svih podizvođača. Ja imam informaciju samo da ih je 103 zajedno sa Azvirtom. Dakle, Azvirt je glavni izvođač i Azvirt je birao podizvođače. Ali u saglasnost koridora. Tako da mora, takva je. Pa ne, da, mi ne znamo da ko su podizvođači, daje se ta saglasnost. Kada ste imenovani na tu funkciju, premijer Vučić je rekao, najavio da vi dolazite tu da zavedete red. Koliko ste tamo uspeli, pošto mi ne znate ko sve radi na koridoru 11? Pa čak, mislim da je vaše pitanje čak i nekorektno sada. Dakle, ja mislim da su rezultati ono što vam pokazuje da li postoji red ili ne postoji red na koridoru 10 i na koridoru 11. Dakle, ovo je
jedina recimo vlada i prethodna i ova vlada koje su za vrlo kratko vreme mogle da pokažu svoj rezultat, dakle u autoputima i rehabilitaciji puteva. Vidite kako puno se promenilo u tome kako funkcionišu i kompanije i Putevi Srbije i koridori, a i razno razne druge domaće kompanije. Kako funkcionišu i izjavite da ćete sprečiti pljačku na koridorima. Moje da vas pitam da javno kažete imena oni koji pljačkaju ili pokušavaju da pljačkaju na koridorima. Na koji način to rade? Ko pljačka? Pa, znate šta, ja sam sad pričala, pominjali ste pre svega koridor 11. Ja vam kažem da postoji komisija koja će raditi pre svega reviziju svega onoga što se radilo na koridoru 11. Zatim postoje institucije koje će dalje da rade svoj posao. Sigurno je da jeste bilo problema. Vidjet ćemo, dakle, koji podizvođači su radili dobro i koji nisu. Kao ministar saobraćaja, moja obaveza je da pre svega obezbedim da se svi ugovori poštuju, da se realizuju i da imamo rezultat koji se zove izgrađen autoput po ceni i po kvalitetu koji smo ugovorili. To je moj posao. Kada vidim da postoji problem, kao što sam videla ovde i to tako što sam saznala da postoje problemi na tunelima, tog trenutka sam reagovala i tog trenutka smo krenuli, dakle, ono što se zove i kontrola. I tog trenutka ne samo radi kontrole, da bismo nekome sada govorili da radi ili ne radi posao, nego da bismo videli šta mi kao država treba da uradimo da to više ne bi se dešavalo, da se ne bi desila situacija da neku godinu i po dana ne imenuje nadzor, iako je upozoren da to uradi, ili situacija na primjer... A zašto mi se to, na primjer, kad nije bilo nadzora, rekli to 2015. godine? Zašto mi se to je zvanična dokumentacija? Mislim da smo čak o tome i pričali nekoliko puta, a i zvanična dokumentacija, nikoga to nije zanimalo. Znate, kad kažete u medijima nadzor, nikog to specijalno ne interesuje. Dakle, mnogi ljudi, i što je u redu, mnogi ljudi ne razume kakav sad nadzor i koji treba raditi, tako dalje. Dakle, pričali smo o tome i zvanično informisali sve koje smo trebali informišemo. Ja čak znam da su i određene druge institucije bile u koridorima i gledale njihove papire. Ako smatrate da je bilo neke pljačke, ko je to moguće? Ja ne znam da li je bilo pljačke, to ćemo da vidimo. Dakle, to vidjet ćemo kompletnu reviziju svih dodatnih. Ali čim kažete da ćete sprečiti pljačku, onda prepostavljam da nešto... Kada vidite da nemate, recimo, nadzor, normalno je, svako od nas će reći pa šta se tu radilo i zašto nije bilo nadzora. Zbog toga što mogu opravdano da sumnjam, što ne znači da sam u pravu, ja tražim da se vidi kako su izgledali svi odštetni radovi i svi dodatni radovi. Kad se to bude završilo, javna Srbija će od prvog dokumenta do poslednjeg moći da vidi. Dobro, nije bilo nadzora 3 godine. Ne znamo ko su podizvođači. Zašto niste preuzeli nešto oko toga? Jeste poslali inspekciju, recimo? Apsolutno, sve su inspekcije prošle koridore. Šta se? Dakle, državne revizorske institucije pa nadalje su bile finansijske inspekcije. Ono što smo mi dobili kao informaciju, kada govorite čak i od nadzoru, da su oni mogli kao koridore sami da vrše nadzor, što su oni radili, čime ja nisam zadovoljna. Dakle, ja smatram... Zašto niste onda ispisali konkurs za direktora koridora koje je vaša obaveza prema zakonu o javnim preduzećima? Pa dobro, jel koridori imaju direktora? Zašto bi pa dobro imaju? Zašto niste razrešili, raspisali konkurs? A zašto da razrešim gospodina Đurovića? Pa kako možete da radi bez nadzornog odbrate 2016. recimo to? Čekajte, stanite polako. Ne znam ko su podizvođači. Čekajte, polako. Znate, prvo, da li ne zna ili da li gospodin Đoković kao neki od pomoćnika nije znao, ja stvarno ne želim da, mislim, uopšte ulazim u raspravu o tome kako izgleda organizaciona struktura koridora. Dakle, vi imate autoput koji se radi, koji se pri tome radi u roku i kasni mesec i po dana. Prvi put imate uopšte situaciju da jedna vlada, da jedan ministar vam govori u datum kada će nešto biti gotovo ili takođe da imate ministra koji izađe i kaže ova firma imenom i prezimenom nije završila svoj posao. I najveći problem je onda ministar koji je to rekao, a nije pitanje neko sasvim drugo, ajde da vidimo šta rade naše kompanije i da li to rade na najbolji mogući način. S druge strane, ne možete ne rade baš na najbolji mogući način. Ja nemam potrebu da znam imena svih podizvođača, niti time želim da se bavim, ali ja hoću da vidim da je ugovor realizovan i kada posumnjam da nije, kao što sam rekla, tog trenutka ja kao država stupam na to mesto i počinjem da radim na drugi način. I onda kažem, ajde da vidimo reviziju, ajde da vidimo šta se desilo, ajde da vidimo da se to više ne ponovi, zato što nije pitanje revizije koridora, izvinjam se, 11, samo pitanje da vidimo da li neko radi ili nije radio svoj posao. Pitanje da se tako nešto više nikada ne desi. Dobro, nadam se da se neće više ponoviti, ali mene interesuje da li političari mogu da budu za nešto krivi. Kada nešto se dobro završi, oni su tu da otvaraju puteve, fabrike, da se slikaju. Kada nekako ne ide po planu, onda oni na sebe ne preuzimaju odgovornost. Ja mislim da sam ja kriva što je koridor 11 završen. Što se 40 km puta završilo, jer sam ja kriva ili nisam kriva? A dobro, prvo nije se završilo 25. augusta kao to što je najavljeno. Za infrastrukturne projekte,
opravdana su kašnjenja čak i do pola godine. Mi smo i ja insistiram na tome da bude u dan sve tačno. Dakle, to je ono na čemu ja insistiram. Bez obzira što zaista na infrastrukturne projekte ne možete gotovo nigdje da nađete ni u Evropi da se infrastrukturni projekat u dan zaista završava, jer mi pričamo o ogromnim projektima i ozbiljnim radovima koji često ne možete ih 100% planirati. Dakle, ja mislim da smo mi uradili veliki posao. Da li je bilo problema? I te kako ćemo da vi možete nemojte sumnjate da nećemo od početka do kraja pogledati sve. Kažem, zbog budućnosti, jer nas čeka još jako mnogo infrastrukturnih projekata koje radimo. U redu. Još jednu temu koju vola da se dotaknemo, to jesu predsjednički izbori, nekako često vidimo to vaše ime da se spominje. Zašto dozvoljavate spekulacije o vama i predsjedničkim izborima? Pa ne vidimo što je tema. Mislim, imamo utisak da su mediji mnogo više me kandidovali nego što to ima bilo kakve veze sa onim što se zove realnost i istina. A šta je realnost? Realnost je da se sada prosto radi u vladi, da mi zaista nismo nikada pričali. Ali zašto ne prekinju tu priču, kažete neću da se kandidujem ili imam želju da se kandidujem? Ko je od tada? Ali nije tema. Za mene zaista tema predsjedničkih izbora nije. Imam utisak da kada god nešto drugo nije zanimljivo, onda se jedan put ostavi tema predsjedničkih izbora ili se jednostavno izvlače nekako određeni ljudi i priča se da li će se oni kandidovati. Imate želju da se kandidujete? Uopšte ne razmišljam, da me zaista ni sa kim nisam. Mislim, ja volim posao koji radim. Dobro, da li da se vi pitate li bi Tomislav Nikolić bio kandidat za predsjednika Srbije koji bi podržala Srpska napredna stranka? Zaista, pazite, sada je, počinje polako novembar mesec, a mi imamo predsjedničke izbore u maju, recimo, naredne godine. Pa dobro, u Americi se je prerano godinu dana po Americi. Mnogo po tome, u svim drugim stvarima kažemo kako nismo Americi. Tamo je dva kandidata, pričat ćemo o tome naredne godine i pričat ćemo, ja zaista mislim da niko ne treba da se prosto brine, SNS će sigurno imati svog kandidata, ima tu ljudi koji mogu da vode. Dobro, kako je vaš stav, da bi vi podržali Tomislava Nikolića, recimo? Pa ne mogu o tome sad da razgovaram uopšte, kažem, SNS zaista ima puno kandidata i verujem da onaj predlog koji bude bio predlog Srpske napredne stranke, taj čovjek će biti predsjednik. Dobro, znači što je sa Srpsko napredno, vi nemate stav kada ja sam u Srpskoj naprednoj stranci. Dobro, pa dobro, nema to veze, dobro. I često vidimo i te nekako prepirke između vas i Ivice Dačića, pa i teške reči, hajde tako da kažemo, i onda me interesuje kada je Ivica Dačić politički bednik, kada je neko ko je šarmantan, može li predsjednik Nikolić doživjeti tu takvu transformaciju? U poslednjem intervju ste ga nazvali, on je za vas opisali proizvođač rakije i predsjednik. U najboljoj nameri sam to rekla, zaista, jer sam imala prilike da vidim i kako izgledaju etikete tih flaša, nisam imala nikakvu lošu nameru. Kad sam to rekla, bez obzira kako ko tumačio. I mi prva asocijacija je da je prvo za vas proizvođač rakije, pa onda predsjednik, neko ko nije obrnuto. Pa nisam razmišljala kad sam to stavila, možda ste u pravu, možda sam trebala drugačije da napišem, ali nisam zaista, to je ovako bilo prvo kako sam izgovorila i obično tako i odgovaram na pitanja. A što se tiče Ivice Dačića, ja nekako mislim da kao i ovde što sam izgovorila prvo što sam mislila, tako isto odgovorim i za Ivicu Dačića. Ali mi radimo u onim stvarima koje su strateški važne, ono što su ciljevi vlade, mi radimo zajedno. Dakle, tu nema, mi možemo da se sporečkamo, mi možemo da imamo različita mišljenja, to je sve tačno, možemo i medijski, možete da nas vidite u raznim situacijama, ali kada treba da se uradi posao, onda se zna šta je posao i tu nema nikakvih emocija druge vrste. Hvala mnogo što ste bili gošće novog dana. Zorana Mihajlović, potpredsjednica vlade, bila gošća u temi jutra.